Naredni govornik je jedna dama koja dolazi iz Kragujevca, ali je podjednako prisutna i u Pančevu, i u Beogradu, i u Brusu, i u drugim gradovima širom Srbije. Ona je samohrana majka, ponosna, ima tri predivne ćerke, veliki je borac, uporna je, vrlo brzo je postala menadžer, odradila je posticajni program Holiday Rally, evo videli ste na pozornici London Callings. Najbolje da nam se ona sama predstavi, gospođa Dragana Marić iz Kragujevca. Pozdravite. Hvala. Dobar dan svima. Moje ime je na ekranu. Ja dolazim iz Kragujevca. Po zanimanju sam tekstilni inženjer, 9 godina sam radila u tekstilnoj industriji. Majka sam tri ćerke i u Kragujevcu se već 24 godine ogledam u privatnom poslu. Kompaniju sam upoznala tako što sam imala sreće da me kuma pozove i da poželi da mi predstavi proizvode i sve ono što kompanija nudi. To je bilo 28. februara 2012. Bila je jako mudra i poslala je iskusnije od sebe. To je bio jedan bračni par koji je jako uspešan. Imali smo nekih 45 minuta vremena i ja sam pitala kako se zove nivo na kom je 1500 eura bonus. Koliko ljudi u toj menadžerskoj strukturi treba da postoji da bi imali taj bonus, koliko je to novca koje oni treba da ostvare i pitala sam koliko ljudi u Srbiji je to uradilo. Odgovori su bili jako zanimljivi i jako primamljivi. Proveravala ili bolje rečeno želela sam da sve to ispitam i posetila tri puta kompaniju, bila na dva seminara i donela odluku da 24. marta 2012. kupim dva boda robe na seminaru i uključim dva saradnika koji su hteli da me slede. To je bio mart 2012. i to je bio početak. Ono što danas trebam da govorim, o čemu treba da govorim, jeste kako sam postala menadžer. Pre nego što išta o tome kažem, želim da se zahvalim kompaniji Forever Living Products. Kompanija je meni dala zdravlje i poboljšanje finansijskih prilika i sa tim sam dobila nešto što nisam imala, finansijsku sigurnost. Jako sam zahvalna kompaniji jer imam u kući proizvode koji ne mogu da se porede ni sa čim što sam pre koristila. Doneli su zdravlje najmlađoj ćerki koja je imala problem Kronove bolesti. Još uvek je tu lek iz medicine sa njom, ali je dete koje raste, dete koje nema problema. I ja sam srećna zbog toga, nadam se da će doći dan kad neće ni biti ništa od onog što se zove imuran i pronizon. Ono što je dala kompanija jeste zdravlje meni, izlečila sam herpes zoster, zatim dete drugo koje je imalo ešerihiju koli više od 100.000, za samo 9 dana uzberi nektar i propolis tablete i to se saniralo i nestalo za uvek. I mnogo, mnogo toga što sada ne mogu da stignem da pričam i nije tema. Ja sam jako zahvalna ovom prvom redu koji je meni dao mnogo znanja. Ja sam svako ponedeljko u kompaniji i pratim predavanja od 5 i od 6. Dovodim svoje nove ljude koji žele da uče u kompaniji od iskusnijih, tako da osjećam veliku zahvalnost prema svim menadžerima koji su to postali pre mene, senior menadžerima, soaring menadžerima, safir menadžerima
I imam veliku zahvalnost što mi je pripala ova čast da ja govorim, ne bi li nekom pomogla da on dođe do menadžer nivoa. Kako sam postala menadžer, to je moja tema, a i moje zadovoljstvo, jer to je samo bilo za 18 meseci. Pa evo, koristit ću malo laser da bi to bilo vama jasnije. U aprilu 2012. tako reći sam počela da radim i znate da se naš rad meri u onome što se zove kupovina proizvoda za svoju kuću, potrošnja, lični bodovi. Drugi parametar koji je jako bitan jesu distributerski bodovi i kad se to sabere čine ono što se zove aktivitet. Danas smo puno čuli o aktivitetu, a tek ćemo u ovoj 2014. slušati, jer to je ono što je osnov za naš rad. To je bilo 3,19 bodova zajedno, kad se sabere distributerski rad, distributerski bodovi i lični bodovi, to je dalo 3,912 bodova. Ali ukupan broj bodova u tom mesecu u mojoj strukturi je bilo 10. Samim tim, mojih 3 je bilo otprilike 40% u grupnom broju bodova. To je donelo bonus meni 242 eura. U maju 2012. 1,476 ličnih, 1,316 grup distributerskih, ali aktivitet je bio 2,792. To je nekih 20% u grupnom prometu. Grupni promet je bio 50% veći, ali moja plata je bila manja, moj bonus je bio manji. Ovo je divno za sve one koji su novi pa pomisle, jao, za koga ja tu treba da radim? Pa s njima će biti dobro, ja tu treba da trošim, ja treba da prodam, ja treba da kupim. Sve su to samo loše misli. Ono što može da vas dovede ka uspehu jeste promena tih misli, ali na realnim osnovama, a o tome ćete sa onim ljudima koji su vas doveli danas da čujete o ovoj kompaniji i ovim mogućnostima. Meni je ovo jako lepo što se vidi da ako je promet se povećao, a ja nisam radila, neće biti novca za mene. Treći moj radni mesec ili šesti mesec, jun mesec 2012. ja sam kupovala ovoliko, ovoliko je distributerskih bodova bilo, zbirno je to bilo 7,99, skoro 8, i to je bilo skoro 50% od mog grupnog broja bodova. Automatski moj bonus je bio 436 eura. Opet simpatično i jako dobro za one koji žele ovo studiozno da izanaliziraju. Jedan bod je bio samo veći u grupnom prometu, a moja plata 2,5 puta veća. Zašto? Pa moj rad je bio 50% u broju grupnih bodova. Jako je lepo ako neko možemo reći ovako slikovito da za 3 meseca rada možeš doći do 500 eura. Malo prije Boriša baš imao jedan primjer koji je otprilike bilo tako, što znači da, da su to sve dobro izanalizirane stvari i verujte onima koji vam hoće ovo objasniti. Supervizor nivo se postiže kad se saberu, znači, ova dva prometa i to je 25 bodova. I to je ono što je minimalno potrebno za ovaj nivo. Tako je išao rad i novembra i decembra 2012. ja sam postala asistent menadžer sa 75 bodova. I tada u decembru, zbog niza okolnosti, ja sam došla u... oslobodila se da pozovem našeg najvećeg i najuspešnijeg bračnog para u Srbiji, koji Srbiju vodi u vrh ovog posla u čitavom svetu ili dovodi nam najbolje predavače od kojih možemo učiti, tako da ja osjećam veliku zahvalnost prema njima što su mi pomogli da svojim savetima i svojim aktivnostima dođem do menadžer nivoa, pa bih voljela da mi pomognete da ih pozdravim jednim velikim aplauzom porodicu Lomljanski. Hvala vam za sve.
U 2013. U septembru i oktobru zbir je bio, znači, 144 od potrebnih 120. I tu je nešto opet lepo za poređenje, da imati ličnu potrošnju, imati distributerske bodove koji nisu bili ništa veći u oktobru nego što su bili u aprilu 2012. Ovde želim da pitam sve nove, da li postoji posao na koji ćete prvog meseca ući i raditi nešto što će se meriti nekim vašim rezultatima, a da ćete isto to u istoj meri raditi posle godinu i po, a imat ćete 5 puta veću platu. Da li postoji takav posao? To je moć mrežnog marketinga, to je moć duplikacije, to je moć forevera. Da li postoji, opet pitanje za nove, kompanija u koju možete 5 meseci da ne uđete, da se ne setite nje ako imate zdravstveni problem kao što sam imala ja. 5 meseci nisam ništa uradila, nikog nisam sponzorisala, nikom nisam pričala i ja sam imala platu 78.000 dinara februarsku 2013. pa je promet pao, pa je pala plata, ali nikako 5 meseci nije mogla da stigne da padne ispod 50.000. Da li imate takvu priliku u Srbiji gde možete 5 meseci da ne vidite ni šefa, ni firmu, niti iko da vas pozove telefonom da pita zašto te nema na poslu? To sam doživjela i tu je, da kažem, jedno veliko za mene bilo otkriće i iznenađenje, tako da svima toplo preporučujem. I hoću da vam kažem da svi to možete. Ako sam ja mogla, možete i vi. Ono što vama treba, ono što je trebalo meni, jeste promena misli. Promena misli nije laka, da kažem, radnja. Teško ide to sa sobom. Lako ćemo druge posavetovati, sebe promeniti, to je ono što se zove najteže. Ali za to ima alata i zovu se knjige. Ja sam pripremila neke od onih koje sam koristila i sa mnogo, mnogo ljubavi predlažem Luizu Hej, a pre nego što počnemo o literaturi, ne zamerite, pošto mi je prvi put da govorim pred ovoliko ljudi, ljudi koje jako poštujem i uopšte celu ovu, da kažem, grupu i kompaniju koja okuplja takve ljude, ja nikako ne bih mogla ovde da, molim Vanda, vratite mi samo prošli slajd, nikako ne bih mogla biti ovde da nisam imala neko ko se zove saradnička struktura. Ja imam divnu grupu, ja se divim mojim ljudima s kojima sarađujem, ja uživam dok radim, ja ne radim, to je rekla Mica davno na Bini i stvarno ja sam sanjala o ovom poslu i to su divni, obrazovani ljudi, uspešni u svojim profesijama i pomozite mi da ih pozdravimo jednim velikim aplauzom i da želim da budu i oni ovde. I znam da su mnogi čvrsto rešili da uzmu sve što kompanija nudi u smislu uspeha koje nosi veliko zadovoljstvo na svim poljima života. Ja uživam u ovoj kompaniji i svemu onome što sada nosi. Videli ste me da ću biti u Londonu, da sam zaradila Opatiju, da sa timom mojih ljudi koji nose ovu značku 4CC, hoćemo da budemo i na svim drugim izazovima kao što je Aranđelovac, kao što je Ohrid, kao što je Stanjević, etno selo u Stanišići. Tako da družit ćemo se, uživat ćemo, menjat ćemo naš život na bolje i život naše dece. I na kraju stvarno znam da možete i vi. To što će vama trebati je isto ono što je trebalo i nama, a to je, znači, promena misli. Znači, knjiga koja mi je jako pomogla jeste Moć je u vama, Luiza Hej.
Zatim knjiga Moć je u mislima, naš Spasoje Vlajić, koji je kvantni fizičar, koji objašnjava kako naše misli mogu da uzlete, kako da ih čuje Vasiona, kako da nam vrati sve ono što poželimo. Sljedeća knjiga jesu Ciljevi, Brian Tracy, Nešto provereno dobro. Zatim knjiga Tok gotovog novca, Robert Kiyosaki, koji nam odlično objašnjava koju sumu novca možemo upecati, gde se nalazi, gde se kreće ta suma koja nama treba, šta to želimo od života u smislu novca i kako ga zavoliti, što nas Veronika uvek uči, zavolite novac. I ono što bih rekla za kraj, to je opet Luisa Hay, a to je Ja to mogu. I ja sam to uradila, ali ja znam da možete i vi sa sigurnošću, čim ste danas ovde, na ove seminare, na pozive onih ljudi koji upute želju, ne dolazi svako. Samo onaj kome nešto fali, neko ko hoće da dodatno nađe sat vremena ili dva za svoj život ili za nešto bolje. Ja znam da možete vi, da možemo mi. Hvala vam što ste me saslušali. Drago mi je bilo da sam nešto pomogla i vidimo se u daljem radu.